Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u četvrtfinale 137. ciklusa TV Slagalice. Večeras ćemo gledati drugi susret našeg fantastičnog para. Ja obećavam da će večeras biti veoma neizvesno. Je li tako, Miloš Đerić na plavoj poziciji? Dobro večer. Dobro večer. Kako ste večeras? Nije loš, nije loš. Nije loše. Da li ste mislim ovde sa nama ili u Americi, šta se treba još završiti? Ma ne, ovde sam. Dobro, malo više koncentracije i ja mislim da će to onda večeras biti mnogo, mnogo bolje. Svega ostalog imate na pretek, kao i Aleksandar Milošević, moje leve strane, na crvenoj poziciji. Večeras, dobroveče. Dobroveče. Imate prednost od 50 poena, ali nema opuštanja, to znate. Neće biti lako, mislim. Jer vidim po vašim poenima ste svi opustili večer. Pa malo, malo. Možda malo lepo ovde u studiju sa skoro vršnjakom. Pa to mislim da protivnik mi je pokazao sve što zna, tako da neće biti lako. Kao da čuvate jedan drugoga, ali nadam se da tako neće biti večeras. Želim vam mnogo sreće i krećemo odmah na prvu igru, a to je naravno igra sa slovima Slagalica. Večeras Miloš prvi bira slova. Izvolite. Stop, stop, stop. Slova su se na U. Stop, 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 stop. Na AH. Stop, stop. UTR. Stop, stop, stop. M, Z. Vreme. Vreme nam je isteklo. Koliko slova vaše reči ima? Pet. Vaše? Probaću sedam. Recite? Smerano. Smerano. Vaše je bila? Zanos. A naše ime je 11. Nerazumnost. Dobro smo počeli. Vidimo kako ćete nastaviti. Izvolite. Stop, stop, stop. TDU. Stop, stop, stop. VON. Stop, stop, stop. IZP. Stop, stop, stop. EMT. Vreme. Kako je ovaj put? Šest. Vi? Takođe. Da čujemo? Poneti. Vi? Uvozni. Uvozni. A naša ima 10. Podmetnuti. Nadam se da će biti bolje s brojevima. Miloš prvi bira zadati broj, a on je? Stop. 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 121. Stop. Koristimo. Stop. 7, 1, 2, stop. 2, stop. 10 stop. I 100. Vreme. Lepo. Jel nam treba vreme? Ne. Ne. Dobro. Ali pazite samo da ne pogrešite. Mogu? Samo da upišemo. Uh-huh. E sad možete. 100 plus 10 puta 2 plus 1. To je to. 10 poena za vas, ali kompjuter hoće malo komplikovanije. 100 plus u zagradi 2 plus 1 puta 7. Da vidimo kakav će Aleksandar izabrati broj. Izvolite. Stop, stop, stop.
343. Stop, stop, stop. Koristimo 6, 9, 8. Stop. 6. Stop. 10. Stop. 25, vreme. Možemo. Možemo. Lepo. Takmičar ima tačne brojeve. Prednost ima Aleksandar, izvolite. Otvorena zagrada. 6 plus 8. Zatvorena zagrada. Puta 25. Minus 6. Minus 10. Plus 9. Trebalo bi da je to to. Jeste 10 pojena za vas, a kompjuter je do rešenja došao ovako. Zagrada je 25 plus 6 plus 6. Puta 9 plus 10. U trećoj igri pomoću koraka otkrivamo zadati pojam i slušamo prvi od sedam za Miloša. Spremni? Sram. Sama reč potiče iz grčke mitologije. Dalje. Aleksandre? Delfi. Ne. Ima svoju terapiju. Psihologije? Ne. Dalje. Treći korak. Ima svoju industriju. Hemija. Ne. Aleksandre? Homeo. Ne. Ima veze s parama. Dalje. Dalje, dalje. Idemo dalje. Kod lakih pingvina je za mlade. Dalje. Muzika možda? Jeste muzika. Tako je, 9 poena za vas, Aleksandre. I evo poslednje dva koraka. Kod Đorđa Marjanovića je za igru. To su pesme muzika za mlade, odnosno muzika za igru. Kod Mozarta je mala noćina. Grčka reč muzika znači veština ili umetnost muza. Muzikoterapija je lečenje pomoću psihosomatskog dejstva muzike. Poslovica koliko para, toliko muzike. Ovo su bili debitanski albumi izvođača. Lepo, evo prvo koraka za vas, slušajte. Ima veze s osiguranjem. Život. Ne, Miloše. Kuća. Ne. Kao reč u pitanju je složenica. Da. Polisa. Nije. Jedan je od bogova starih Slovena. Triglav. Bravo. Bravo, Aleksandre. 19 poena za vas i evo ostalih koraka. Nalazi se na grbu i zastavi zemlje Evropske unije. Ime je fudbalskog kluba iz Kranja. U pesmi ide uz Vardar, pesma Jugoslaviju s prvim stihom od Vardara pa do Triglava, poslednji korak, najviši vrh zemlje iz četvrtog koraka Slovenije i prvi korak osiguravajuća kompanija Triglav. Da vidimo na kom potezu će naši četvrtfinalisti naći dobitnu kombinaciju. Prvi je Miloš, izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. 2-1 na mesto. Skočko, pik, pik, skočko. Isto. Skočko, herc, skočko, herc. Dva nisu na mesto. Karo, skočko. Karo, skočko. Tri na mestu. Karo, skočko, zvezda, skočko. To je to. 10 poena za Miloša. A da vidimo koliko će na svom delu igre osvojiti Aleksandar. Izvolite. Skočko, skočko, tref, tref. 2-1 na mestu. Skočko, pik, pik, skočko. Nema pogodaka. Tref, herc, herc, tref. 2-1 na mestu. Karo tref, karo tref. Svi su tu, nijedan na mestu. Tref karo, tref karo.
Biće da je to to. Tako je za 10 poena. I za koji sekund vidjet ćemo šta smo pripremili to večera za naše četvrtfinaliste u igri Spojnice. Spremni, Miloše? Spremni. Za vas imamo jela ili piće stranog naziva i njihov kratak opis. Njoki? Italijanske knedlice. Kumis? Luk punjen levnim mesom. Tahini? Pasta od susana. Sogan dolma. Ruska supa od kupusa. Načos. Tortilja čips. Šči. Luk punjen mlevenim mesom. Falafel. Pržene čufte od leblebije. Pasta fažol. Testanina sa pasuljem. Rindfleisch. Kuvana govedina. Sutlijaš. Pirinač kuvano mleko. Dobro, izvukli smo se. 7. Evo, 3 za vas. Kumis. Napitak od kobiljeg mleka. Sogan dolma. Luk punjen mlevenim mesom. Šči. Ruska sopa. Lepo. Da vidimo šta imamo za vas. Pratite li modu? Uf, slabo. Za mene je ovo malo teško, moram priznati. Modni dizajneri i kreacije po kojima su poznati. Coco Chanel. Mini suknjak. Vera Wang. Venčanice. Neven Vrgoč. Cipele sa crvenim džanom. Christian Louboutin. Cipele sa crvenim džanom. To. Mary Quant. Mini suknja. Hugo Boss. Nacističke uniforme. Vivienne Westwood. Mondrian haljina. Jean-Paul Gaultier. Mondrian haljina. Ne. Issey Miyake. Mondrian haljina. Yves Saint Laurent. Mondrian haljina. To je to. Dobro, izvukli smo se. Evo, 5 za vas. Coco Chanel. Madoni šiljati grudnje. Neven Vrgoč. Madoni šiljati grudnje. Vivienne Westwood. Madoni šiljati grudnje. Jean-Paul Gaultier. Madoni šiljati grudnje. Mislim da smo pogodili. Issey Miyake, šta ćete sad? Punk moda. Dobro, 1 za vas i evo ostalo 4 za mene. Coco Chanel je mala crna haljina, Neven Vrgoč kravate, Vivienne Westwood punk moda i Issey Miyake crna rolka Steve Jobsa. Da vidimo da li će večeras biti bolje nego juče u igri Ko zna zna, slušamo prvo pitanje. Koja je naša učesnica pesme Eurovizije snimila hitove Mustafa i Rudi? Aleksandre? Lepo vreme. Ne, Baby Doll. Jokasta se navodi kao majka i baka mitološke junakinje Antigone. A kako se zvao Antigonin otac? Kao Sedip. Idemo na treće pitanje. Hemijski element brom se na sobnoj temperaturi nalazi u kom agregatnom stanju? Zna doktor hemije. Tečno. Tako, idemo na četvrto pitanje. U kom romanu Franca Kafke nepoznati državni organ optužuje glavnog junaka Jozefa K. za zločin također nepoznate prirode? Brže bio Aleksandar. Pratis. Tako, idemo na peto pitanje. John Travolta i Olivia Newton-John glume zaljubeni par. Danny i Sandy u kom filmskom mjuziklu iz 1978. godine? Aleksandre? Briljantin. Tako, idemo na šesto pitanje. Poznat po prvoj evropskoj manufakturi porcelana s početka 18. veka, grad Meissen se nalazi u kojoj državi? U Nemačkoj.
Manastir Đurđevi stupovi kraj Novog Pazara je zadužbina kog vladara iz dinastije Nemanjić? Kog, Miloše? Kralj Milutina. Ne. Aleksandre? Cara Dušana. Stefana Nemanji. Da čujemo osmo pitanje. Koji američki general je od 1945. do 1951. godine bio okupacioni vojni guverner Japana? Miloše? Dwight Eisenhower. Ne. MacArthur. MacArthur Douglas, tako je. Idemo na pretposlednje pitanje. Koja kavkaska država se na jeziku njenih stanovnika, poznatih i kao kartveli ili kartvelijanci, zove Sakartvelo? Ko je, Aleksandre? Moja omiljena Gruzija. Tako je. I poslednje pitanje za večeras. U kojoj državi od 14 trenutnih fudbalskih prvoligaša čak 9 nosi ime Hapoel ili Makabi? Aleksandre? Izrael. Tako je. Završit ćemo drugi susret, naravno, asocijacijama. Miloš bira večeras prvo polje. Bira. A1. Brašno. Podah kukuruz. Ne. A2. Kvasac. Podah hleb. Ne. A3. Pica. Podah test. Tako je. Možda konačno? Konačno pita. Ne. B1. Crna. Pod B rupa. Ne. B2. Ravna. Gora. Tako je. Konačno? Dalje. V4. Dama. Pod V šah. Ne. V3. Draft. Dalje. V2. Špic. Dalje. V1. Rol? V rok. Ne. G4. Margine? Dalje. G3. Linija? Pod G ivica. Ne. G2. Rad? Dokument pod G. Ne. G1. Nota? G sveska. Tako je. Da probamo sa ova tri testo, gora, sveska. Dalje. Aleksandar, vi? Dalje. Konačno kora? Nije. List je konačno rešenje ove prve asocijacije. Rešenje kolone V je bilo pik. Košarkaške akcije pick and roll. Pik je pravo biranje na draftu u američkim profesionalnim sportovima. Puškinovo delo pikova dama. A konačno rešenje lisnato testo, izraz naše gore list, to biste bili vi i Miloše. Znak pik u kartama se naziva i list i list iz sveske. Otvorite polje. A1. A1. Temperatura. Pod A1. Ne. A2. Miš. Dalje. A3. Žuta. Dalje. A4. Subotnje veče. Groznica podao. Tako je. Konačno zlato. Nije. B1. Raskrsnica. Pod B put. Nije. B2. Crveno. B svetlo. Nije. V4. V4. Topola. Pod B semafor možda. Jeste. Konačno saobraćaj. Nije. V3. Vožd. Pod V Karađorđe. Tako je, konačno. Konačno ustanak. Ni. G4. Plamen. Pod G vatra. Ne. G3. Bazen. Pod G olimpijada, olimpijski. Tako je, konačno. Dalje. Zvezda? Ne. Dalje. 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 Krug možda? Nije.
Da. Miloš, vi? Ne. Stadion. Stadion. Kolona A, što je bilo jasno, Groznica subotnji večer i kolona V, orden Karađorđeve zvezde, Karađorđeva šnicla, Topola je bila Karađorđeva prestonica, a konačno rešenje Roman Nika Hornbija, stadionska Groznica, semafor na stadionu i stadion Karađorđe u Novom Sadu, olimpijski stadion. Dobili smo polufinalistu ovog ciklusa Deve slagalice, to je Aleksandar Milošević osvojio 228 poena, a Miloš Đerić 115. Čestitke, Aleksandre. Hvala. Mislim da će baka biti zadovoljna, mada prva igra i dalje nije dobra. Da. Ali sve ostalo je fantastično, tako da se nadam da će vam progledati kroz prste. Da ću jedno prebaciti osim da. Pa to bi trebalo u polufinalu, šta mislite? Može, obećanje ovako javno. Vežbaću. Vežbite. Svu sreću vam želim, bili ste zaista, zaista sjajni. Hvala. Miloše, mi se moramo rastati. Mm-hmm. A dobro, uskoro verovatno i fizički vi odlazite odavde. Ja vam držim palčeve zaista da odete za Ameriku i završite doktorske studije hemije. Svaka čast na tome. Hvala. Bili ste odlični, ali kao da je falilo malo koncentracije u ova dva susreta. Jeste, falilo je. Mislim, ne možete sad 3-0 da tražite ništa protiv takmičara kao što je Aleksandar. Imamo puno čestita, mi želimo da odi skroz do kraja takmičenja i da ga osvoji. Definitivno ima kvalitet za to, eto sam da mu se neke kockice poklope vezano za tu prvu igru i bit će vam dobro. E da, dok ne odete, a nadam se da ćete otići umeđu vremenu i nećete stići da pročitate ove knjige i da neće biti onda overweight na aerodromu, za vas imamo divne poklone i sigurna sam da ćete uživati. Od Dizačke kuće, Prometej iz Novog Sada i Doma omladine iz Beograda na poklon dobijete knjigu Luke Mičeta, Nemanjići biografije. Zatim od Dizačke kuće Prometej iz Novog Sada, Archibald Rice, Vojnik istine i pravde. A još nešto novo od Dizačke kuće Prometej iz Novog Sada, Lebdenje duše iznad ponora i Potraga za izgubljenom dušom autora Vukomana Jokanovića. Ne želimo ništa da poručimo, samo da uživate dok budete završavali svoje studije. Eto, to je ono što vam želim. Hvala vam puno. Svako dobro. Poštovani gledalci, završilo nam se ovo četvrtfinale. Dobili smo polufinalistu, a vas naravno pozivamo da budete sa nama i sutra na istom mestu u isto vreme i naravno da ostanete večeras uz naše programe. Doviđenja.